I tu je bila gospođa Vesna Stanović i pričali smo o nasilju nad ženama i nasilju u porodici i vidite, nije prošlo 24 sata, tako reći. Čitam, a verovatno i vi vidite, osvanili su ovakvi naslovi. Vidite. Ne znam šta je to u atmosferi, šta je to kod nas u mozgu, šta je to što... Samo da vam kažem neke podatke, pa svi zajedno da se zapitamo da li je ikako moguće stati ovome u kraj. Dakle, trudnicu izbao 18 puta, onda skočio pod kola. Taj Milan Cimeša masakrirao Sabinu Vidu, ona imala samo 17 godina i nosila njegovo dete. Tu nedavno je opalio šamarčinu, te ona njega onda ostavila, a on to nije mogao da preboli. Namamio je neki sastanak kao da se nešto dogovaraju i onda je uradio to što je uradio. Dakle, ovo, dakle, nemam više reči. Dakle, nemam više reči. Juče, prekjuče smo pričali upravo o tim brojkama. 11 je bila ta nestavna brojka ubijenih žena u tom smislu od početka godine. Evo, nije prošlo, kažem, ni jedan jedini dan, ma ono već 12 smo uknjižili. Prosto neverovatno. Nama sada stiže u gosti, naravno, mnogo lepše i mnogo veselija tema ide. Nama stižu sada tu Marko Stojanović i Filip Stojanović. To su otac i sin. I čime se sve otac i sin bave? Svako na svoj način. Do sada smo imali priliku da sa Markom pričamo nekoliko puta ovde u ovoj emisiji o raznim temama. I to su sve bile fine teme i vrlo edukativne teme. I zanimljive teme, i ako hoćete, zabavne teme. A danas imamo još jednu gradaciju više, jer stiže i naslednik, junior ili tako nekako, već vidjet ćemo kako njega tata zove, mlad jedan čovek. E sad bi mogli da se podsjetimo jednog od gostovanja upravo pomenutog Marka Stojanovića ovde u ovoj emisiji. Molim našu Snežu i našu režiju da nam to priušte. Dakle, Marko i ja iz jednog ujka, odnosno uz jutarnju kafu, iz kafe. Dakle, Marko Stojanović, moj dragi prijatelj, ne možete da verite, nikad se bolje nisam... Izvolite kafice. Moje, da. Ovo je malo... Ovo mi je prvo od jutra. Ja da? Majke. Evo, sipat ću duplu dozu. Nemoj duplu, molim te, imam visok pritisak. Imam i ja, ali... Eba, tako. Nema više. Još ovo je, moram da se pohvalim, nama je sponsor Grand Kafa. Neka i treba. I treba, normalno. Kaže, prave prednosti se privlače, a gospodin Dragan Nikolić, tvoj kolega, kaže na kraju reklame, kaže, a s kim vi pijete kafu? A ja kažem, sa Markom Stojanovićem ja pijem kafu. Ja inače svako jutro sa mojom ženom pijem kafu. Je li tako? Jeste, darom, ona ne može bez kafe. Ja, doduše... Ne može? Da, ujutru, to je. A ja sam se nekako uz nju naučio, pa... Pa, jel smijem ja da srknem u emisiji? Pa naravno, mi smo ovdje, ovo je sve emisije, neče zove uz jutarnju kafu. Pa ne znam, ali ako ne znam da smijem, pošto kafa inače mora da se srče, to ovi eksperti, oni moraju... Jel mogu ja prvo da dam primjer? Ne, moment. Tako, sa sve... Sad će tonac da nas tamo kune. Neće. Probili smo mu... Znam, Boban, dok, okej. Probili smo mu, crveno smo u srcu. Okej, dečko, neće. Ah, čini mi se da sam ja malo zatajio. Čekaj da pokušam da vratim ovaj prednost. Ovo je sad slice backhand. Da. I odmah. To je ipak školovan glas. Vruća. Nisam ofrzio jezik. Pa ja ću školovati. Ipak ste mi fini gospodin. Malo ovaj mi je blaži srk. Znao, Filip. Je li ti bilo zabavno u detinjstvu imati ovako boca? Joj, kako nije. Svaki dan ovako. Nisam stvarno, ja sam ozbiljno čovjek. Ozbiljno. Laže, dete. Šta zna dete? Da li ikada bio strog? Jeste. Ume da bude strog? Ume, ume. Ovo ovde biće. Muškog pola. Boga mi ume da bude strog. Profesor, da. Ume da bude strog? Ume, ume. A da, ozbiljno mi da je. Kao da priči isti. Ozbiljan čovjek. Pa da? Nikada te ne bih tako mogao doživjeti ovako, ali ume da nas smeje i da zabavi, jel da? Ume. Sve zna kad treba šta da radi. Pa nije, ne verujem da je tako baš programiran ko robotu, da sad znam. Nije programiran, ali...
Koliko ti imaš godina? Ja imam, trenutno imam 16. A što ti, pa trenutno imaš 16, ali idemo kao 17, 18, 118. U vreme kad budeš doživio 118, vratno će biti plus minus moguće beskonačno. Da. Genetika čuda pravi. Da, do 250. Dosta. Ne, ne, ne. Rekord, znaš ti rekord? Ne. Našli su jedan kostur tamo negde, u Andima tamo negde, da je to moguće. Nešto ima. 274. Pa to, to, to. To sam, nad njega sam pomislio. Ima u spisima neki, mi se pojavio, to je to neki... Kao stablo, deblo kad nađu, pa po neke, neka atomska... Da, po godovima. Po godovima. 274, da, verovali, ne, to je... Ali sad se nešto pitam, na tih 7-8 hiljada metara nadmorske visine, lažem, neki 4-5 važni su rekli da je živao. Da. Pa je čovek, ovaj... Pa čini mi se da se nama ovde u dva dana dogodi više nego u njemu svih 200 godina. Pa verovatno. Ovde se baš događa. Moglo bi malo manje se događa. Ja to kažem. Malo manje. Ti nemoj sad da slušaš neke stvari za odrasle. Da. Mi sad kad pričamo o politici, ovaj, ja sam često pri razmišljanju da bi mnogo voleo da ova naša zemlja postane jednako dosadna kao Danska, Norveška, O, Boga mi, tamo su počele se događaju stvari sada. Mm. Jesu? Jeste, pošto smo se iseljavali odavde, pa smo im preneli događaje. Počelo. Naš virus tamo ušao. Jeste, počelo je, počelo. Tamo isto krenula polako korupcija. Malo se umesto mi na njih da se ugledamo, ugledaju se oni na nas. E, to je nekako ovo i ta priča. Malo otimačina i tako. Da se mi sad ovaj, fokusiramo... Sve to što ima na naslovnim stranima naših nećemo, dnevnih nećemo, novina. Već sam to... Molim te, ne mogu to. Ja ne, često sam da čitam novina dana da čitam, ne mogu. I ja sam prestao, međutim, ovde je neka tradicija postala da imamo neke novine ovde na stolu i da malo tu i tamo pogledamo. Mahom su sve to ježljive vesti, pa dobro koje da se prodaju tiraže, da. Eto tako, kad nećemo više da gledamo. To jest da se plaše loži, nas i... Ne trebaju ti leto, to jest da se loži vatra ti trebaju, novine ne trebaju ti. Ne može da se loži vatra kod mene sa tim, zato što ima olova u sebi i onda ako ja hoću roštilj da pravim, neću da mi taj, to olovo uđe u roštilj i tako, ne, nije ni za to dobro. Pa nije. Ne bih ja, ja bih čist beli papir ako mora, ili neki tamo da se ubere neka suva grančica. A se sećaš ovaj kad se je bilo na 90-ih godina na nekim od novina, ne znam, u jednom od časopisa, mislim, ne znam da li postoji još uvijek, mislim da ne postoji, kad je onaj jedan objavljivo svoju sliku. Jeste. Pa kad doćeš lekovitu sliku, da potopiš u čašu kao da prenoći i onda popiješ i izleči ti sve bolesti. I lepio se, lepio se. Lepio se. Se sećaš toga? A svašta smo verovali. Oh. Narod, naivan. Oh. A ti sad profesionalno varaš da? Ajmo, pa šta je glumac? Pa nije. Pa jeste. Ali oni to, oni plate da bi bili prevareni. Oni Arija Kuša. I što si bolji prevarant, pod navodnicima, nemojte ništa pežurativno, to si na većoj ceni. Normalno. Da li znaš da su naše Kalabića glumca, kako se zvaše, nisu držali su ga... Zarobljeno. Jel da? Tamo, neko partizansko selo. Ja sam Kalabić! Evo ga! Dođi. I recite mi... se našao u nekoj zemlji gdje dođe i sad ovom trenutku. Nas dvojica se mnogo dugo znamo i zlopotrebljavamo maksimalno medijski prostor. Šta će? Da, šta će, dava nam se šansa. Kako si pre svega da te pitamo? Koja si, ja ti sada koje godine kada srednja škola? Sad sam završio drugi razred srednje škole. Ali to nije razlog što si tu. I nije razlog što ti je Marko Stojanović otac. Već što si ti Filip Stojanović. Tako i sa svojim imenom, sa svojim prezimenom, sa svojim uspjesima, svojim strenjenima, sa svim onim što to ime i prezime čine na ovoj planeti zemaljskoj. Ja ti čestitam zbog toga što postojiš. Hvala puno. I što si našao nešto što se zove jedan i drugi sport i reci mi samo kakav si đak. Odličan. A to nisam očekivao baš da čujem, ali sve jedno. Jeste, i sve bez naše pomoći, moram da kažem. Ajmo sad ovde, tačka i zapeta, vi sada. Naravno, izvolite, odakle zovete? Halo, dobar dan. Ja sam juče vas zvala, pozdravljam vaše goste i vas. Ja sam sa Miljakovca. Evo, juče sam vam kazala da nama u Sandučiću imaju obaveštenje u vezi zgradnje stambenog bloka od 14.000 kvadrata gde je, mesto, gde je izvorčić. Sutra u 7 sati će biti izvor svih sa Miljakovca da protestuju. Nije baš tako da nema ništa oko toga, da ima vatre, ima i dima. Evo, sad ću da okrenem gospodina Vladana Kocića, koji je ponovo izabran na mesto predsjednika opštine, u prvoj mogućoj pauzi da ga pitam
da mi samo demantuje tu vest ili da je podrži, da kaže da to vas kažem, ovde dosta sveta poznajem i svi su jako uznemireni jer tu postoje veliki sportski prostori sa košarkom, odbojkom, tu se deca igraju, to je zelenilo, to je jednostavno iznad onog japanskog parka. A znamo tačno da je na šta misli? I ne znam, to je bilo pre nekoliko godina pa je to palo u vodu. I uznemiravaju stanovništvo. Jednostavno, ljudi su uznemireni i svako je zainteresovan, evo tu je jedan mlad dečko pored vas, njegovi vršnjaci se tu igraju do koje rodova, tu su između, sa gornje strane gde sam ja, ima jedno malo parče obetonirano, postavljen je koš, verujte, do kasno uveče se deca igraju. To su sva deca iz okoline, igraju se i druže se. Gospodjo, draga komšinice, proverit ćemo u toku emisije da dobro... Pa evo, u svim sandučićima je stiglo, to je... A od koga? Šta piše? Ko se potpisao? Pa ja nisam uzela, komšinica mi je rekla, ali sam čula i od drugih da je sutra taj zbor, da se borimo. Pre smo skupljali potpise, pre nekoliko godina, a sad će biti zbor kod izvočića. A ko je po... Samo da pitam, vama je stiglo u sanduče da dođete na zbor ili je stiglo u sanduče da se zida? Ne, da će da se tu zida stambeni objekat. Nađite, ajte, ovako ćemo da rešimo. Ajde, vi sa vaše strane, ja sa svoje. Svoje i mi odavde. Dobro. Dakle, vi sada idete kod komšinice. Dobro. I uzmite taj papir. Pre toga, samo... Pa čekajte polako. Ostavite broj... Pošto ne vrlo ćete više dobiti vezu. Ostavite vaš broj telefona našoj Snežani. Sada kad budemo završili vi ovu priču. Ostavite broj telefona da bi mogli da vas pozovemo za neki pola sata. A vi nađite taj papir da nam tačno kažete ko vam je to poslao. I šta piše. I šta piše. Evo, ja već zvonim kod komšinice, ako možete da sačekate. Čekam, zvonite. Da, evo, sad zvonim, ona ima... Zovete sa bežičnog telefona. Ne, zvoni na vrate, žena, izašla. Ali ima bežični telefon, kako bi sa žični? Zvonila. Na vrate. Ne znam, kapiram. Ajde, jeste... Pa mora žena da ima bežični telefon ili je s mobilnog zvala. Eto ga... Ne možda ide, ako ima žicu... Ja nisam talentovan za Megrea, ja ga ništa ne... A ne bi stigla do komšinice sa sve žicom. Danas smo pričali o komarcima pre toga. Zikomarci. Ta majke. I onda smo, ja tu upao neke... Od jamota komarice sišu krv, pa se ja setio svog tasta, pa svašta je bilo nešto. A komarci ne sišu krv? Jok. Pa mi komarci smo fini, to je to. Eto ravnopravno spola. Mi smo muškarci fini. Fini. Žene kao dužno oko... Još peče. Jeste. Još prenosi virus. Normalno, ne samo to, da bi se sećao. Gde nam ode gospodje sada? Zašto peče? Da bi se sećao. Ja da. Da bi se razdražio. Da te peče. Ajmo da se vratimo mi naše Filipu. Filipe, bolje da si došao sam. Lepo. I sam da pričaš, da nas dvojica da idemo. Reći, da izađem u hol da popim kao. Nećeš, pa idem ja s tobom. Šalim se, naravno. Ajmo da pogledamo ovaj... Tema ove cele priče se zove Kad metla postane koplje. Da, dobro čujete, Kad metla postane koplje. Uzela taj papir, hoće ti čita. Neka, jeste tu? Košinice. E, ajte samo kraj papira. Ko je to potpisao? Dođite na protest 24. juna 2016. u 19. časova kod Miljakovačkog izvora. Biće organizovan besplatan koncert na kome će gostovati Beogradski sindikat. A poziv je u vezi protesta da sačuvamo Miljakovački izvor. Odlično, hvala. Poziv na protest nije obaveštenje zidamo. Tako je. Znači, hvala vama sada, ostavite broj telefona, ja ću pokušati da stupim u kontakt sa opštinom Rakovica u toku ove emisije. Ako ne uspemo, onda već sutra ili ovih dana ćemo saznati pravi odgovor na ovo pitanje. Evo to toliko, inače se ovako ne bavimo tim problemima, ali pošto smo komšije, pošto ja tamo također živim, pošto se i moje dete tamo igra... Nemoj kafu da mi prospeš, aj sad lupi. Nemoj naočare, znaš pošto su naočare sad da se naprave. Onda... Nervozan, čovjek, bože. Bože. Ovo sve stavlja. Pa ja sam od tebe učio ovaj zavet. Jeste. Ništa se ja nisam ustojao. Ja sam ovo čisto, sam teo da mu pokažem koliko je i na mene delovo tokom svog života. I koliko si ti na mene delovao, jer ja se sećam još kad je mali televizor udarao nogom u veliki televizor, a posle toga je bio sportski dodatak. Odnosno, bila je emisija o omladinskom sportu
Zdravo, u zdravom telu, to sam rekao. U zdravom telu, zdravom. A da se vratimo zdravom, mladom čovjeku. Neša je vodio, bio je tvojih godina. Nije baš. Malo stari. Hvala na tome, ali nije tako. Emisiju. Emisiju, tako je. U zdravom telu, zdrav duh, on i jedna devojčica. Ja sam bio debeljuce, bio sam simpatični negativac. Tako su mi objasnili. U filmovima su debeljuci uvijek pozitivci, nisu negativci. Debeli negativ. Pa se šatru nešto dišu u stepenju, to la čisto, napravim pet koraka, oni premeste kameru, ja kao... Oni me snime, pospu me vodom, ono cugo. Sve trikovi neki, bre, zaprevarimo ljude. I uspevali smo to nešto interesantno, ali na lepi i humor način. Hajde se posjetimo detetu, ali pola emisije nam proteče kroz... Molim te, ja ću da ćutim stvarno zbog detetu. Ne, ti. Ja ću da ćutim. Ja više pričam. Filipe, da pogledamo to kako beše ono. Mnogo mi se sviđa naslov. Kad metla postane koplje, dakle broj 4. Molim vas da pogledam broj 4. To je pokrivalica. Neka nam ostane malo tona da bi sada i Marko i Filip mogli da komentarišu ovo što vidimo. Pre svega ovo je curling, je li tako? To je curling, tako je. Tako je. Olimpijski sport na ledu. Timski sport, ima više disciplina, sada je došla, uveli su i novu disciplinu, zove se Mixed Doubles. I mi smo, evo ga, to je ovaj... To si ti? Da, to sam ja, to je insert sa svjetskog prvenstva. Mi smo se prvi put pojavili na svjetskom prvenstvu kao reprezentacija i upali smo u najtežu grupu, ovdje igramo protiv Kine. Ovdje ti metlaš koliko ja vidim. Tako je. A mama tamo stoji na drugom kraju terena i pokazuje mi šta da radim. Je da? Tako je. Ovdje je prisutan otac? Nije, ovdje smo. Ne. Dobro, i sada će da se to preigra na nešto potpuno drugačije, ako ne ukoči ova mašinerija. Trebalo bi sada da te vidimo kako bacaš koplje. Nema više ovoga? Ne, mislim da samo to. Evo ga, ima. Evo ga, sada to je ta metla koja je postala koplje. Tako? Tako je. Ajde, tebe slušamo, pusti sad me. Kako je sada to? Ajde, reci mi, kad si pronašao sebe u atletici? Kako si sebe pronašao u curlingu, kako si sebe pronašao u atletici? Dakle, jedno je čisto letnja ova disciplina, kako tako može se kaže, bacanje koplja. I ovo čisto zimska, gdje se bacaju one, ono, kako se to zove? Krenuo sam da igram curling preko roditelja, preko mame i tate, kada su oni krenuli da igraju. I išao sam s njima na treninge i tako dalje. Nas je trenirao, nas kondiciju trenira atletski trener Partizana Bojan Bradić. Jel on? Tako je. I onda su se nama preklopili treninzi sa atletičarima koji su tada bacali koplje, kugle, diske. A što baš si koplje ovako? Pa to sam probao sam sve i izgleda mi koplje najbolje ide, tako da. A inače Bojan Bradić trener je kopljaš? Da. Isto kopljaš? Da. Reci mi, naša atletika, to je jako dobro. Sad smo dobili tu atletsku dvoranu, zahvaljujući Vesiru Simoviću. Treba da ga pohvalimo. Treba pohvalimo sve ljude koji će... I zahvaljujući vojsci. I vojsci, tačno tako. Vojska je dala plac. Tačno tako. Da se vratimo ovoj priči. Nekako nam ta atletika zapečku nekako minimizirana sve ove godine. Nismo imali... Sad se odamte događaju i Španovićka, i Kolašinac, i Emir Bekvić, i ti. I mnogi, boga mi. Dakle, tu ste negde stasali praktično ničega. Kakvi su tebe u tom smislu uslovi pratili? Kakvi sada uslovi imaš? Da bi recimo postoje jedan već jesi, osvojio si zlatnu medalju tako na posljednjem tom juniorskom šampionatu u Beogradu, je li tako? Jeste, osvojio sam, sad sam prvak Beograda i za starije juniore i za mlađe juniore. A što to znači? Pa, za godište 97. i 98. I to je, bacao sam koplje od 800 grama. 800 grama inače bacaju seniori. A mlađi junior su ove godine 2000, godište 99. A koplje teško? 700 grama. 700 grama. Tako. Dobro, reci mi, gde treniraš, kakvi su uslovi za trening? Šta je potrebno da bi čovjek, tvoji godina mlad čovjek, bio kopljaš, recimo, da bi se uopšte bavio atletikom? Pa, pre svega, potrebna je volja, potreban je dobar trener, uslovi, i to je potrebno, ali naći će se način kako da se trenira. Uslovi na Partizanu su okej, mislim da su... Tamo se trenirali? Da, na Partizanom stadionu, mislim da su najbolji od svih u Beogradu. Marko, šta gledamo sada? Ovo sam dobio sličice koje sam ja napravio u formi jednog slide showa. Ovo je iz mart-april, kad je bilo? April mjesec, mart mjesec, kraj marta mislim, ili početak aprila, Bazel.
Tamo je bilo svetsko prvenstvo za muškarce u karlingu. U karlingu, vraćamo se na karling. I tim povod, odnosno u okviru toga, ovo je staro kamenje. Da. Ovo je kamenje od pre 50. godina, 60. Arhivsko. Da, muzejsko. Ovo je za pijacu, pretpostavljam. Da, da, to je da se stavi kamen pa se nosi. Vi ste mazali crvenka pionu što nosi baki kolača. I u okviru svetskog prvenstva je bila proslava 50 godina postojanja Svetske karling federacije, pa sam kao predsednik našoj bio gost tamo. Na toj svečanoj večeri videli ste tortu. Ovo je iz Slovenije, bili smo krajem aprila i početkom maja u Sloveniji na evropskom prvenstvu. Evo, Goran Ungurović, Đorđe Nešković, članovi muške reprezentacije. Filip je doleteo dva dana kasnije iz Danske, odnosno Švedske, gde je bilo svetsko prvenstvo, pošto on učestvovao i na svetskom prvenstvu za mešovite parove. Ovo su, dakle, dani priprema pred početak evropskog prvenstva, to je bilo u Ljubljani. Mi smo dosta dobro prošli, imali smo 5 pobjede i 5 poraza. Falila nam jedna pobjeda da uđemo u play-off. Nažalost, nismo je ostvarili, ali pristojan rezultat obzirom da praktično je Filip samo trenirao ove godine i učestvovao to na svetskom prvenstvu. Goran i Đole su poslednji put bili na ledu prošle godine na evropskom prvenstvu, a ja 3 godine pre toga. Jel da? 3 godine nisam vežbao jer nisam mogao, imao sam druge domaće zadatke ovde u Beogradu. Dobro, da. Poslovne. A inače u Bazelu smo mi prvi put pre 10 godina, tačno 2016. učestvovali na evropskom prvenstvu, tako da je za nas... U karlingu? U karlingu, tako je. Da li toliko već? Toliko ima. Toliko, 10 godina. To što mi ne mogu da verujem, to je opet sport koji je meni beskreno zanimljiv. Jedino što imate problema sa huliganima, navijačima. Oni su nezgodni, pošto uglavnom štrikaju na tribinama, ali mogu da se izbodu ovim iglama za štrikanje. Primetio sam ja bakice te koje tamo nešto... Ali menja se i taj sport, tako da i taj sport postaje atraktivniji. Uvedena je ta nova disciplina koja mnogo brže se igra nego i manje je dosadni za gledanje. Prilagođava se... Ovde su sad malo, te vidimo kao karlingaša, malo kao kopljaša, ali u svakom slučaju su divne fotografije koje nam... govore o tom divnom angažovanju na dva polja. Koje ni slučaje jedne druge, tako Filipe? A ovo inače Filip dizajnirao naše, pošto se bavi dizajnom, naše, kako se zovu? Dresove. Dresove, da, da, da. Ovo je na aerodromu, kad smo odlazili, mi se uvijek slikamo, ponosimo zastavu, kačimo zastavu. Mi smo ozbiljne patriote, nismo samo onako reprezentativci. Ima tu i suza kad se svira himna. Je tako. I ima ozbiljno, mi to vrlo ozbiljno shvatamo. I to je tako lepo. Od prvog dana. I uvek nosimo brošure o Srbiji, podelimo ljudima, zahvaljujući turističkoj organizaciji Srbije i Beograda, javimo im se, pokupimo šta imaju na raznim jezicima, ponesemo malo suvenirčiće, delili smo vunene čarape kad smo imali para, čokančiće, ove male, kako se zovu, opanke, priveske za ključeve u obliku opanaka i tako dalje. Kad imamo par, imamo, kad nemamo, ali uvek se nešto ponese. Da li ta naša država, Ministarstvo za sport, je imalo dovoljno sluha da vas malo bar podrži? Da. Ne, iskreno. Ne, iskreno, mi smo imali nekih naših internih komplikacija administrativnih unutar Saveza, oko knjigovodstva, oko svega, u poslednjih godinu i po dana, tako da smo mi malo neke stvari zabrljali, evo sad se upravo čupamo iz toga, rešavamo te probleme. Ministarstvo, mi smo sport četvrte kategorije, sport od nacionalnog značaja, što je vrlo bitno, dakle svrstani smo u sportove nacionalnog značaja, što je i u redu za olimpijski sport. Pre toga smo dobijali sredstva koje su veće od 0 dinara. Ali, bez obzira, mislim da strategija sporta mora malo da se koriguje i da se neke stvari drugačije rade ovde. Posebno, ne govorim o karlingu, govorim o bazičnim sportovima. Dakle, sva deca moraju da prođu atletiku, skoro sve discipline. Dakle, moraju da nauče pravilno da trče. Bazični sport. Bazični sport. Tako, onda sva deca moraju da nauče da plivaju. Red bi bio da deca nauče i da skijaju. To je stvar opšte kulture, dakle, nije opšte fizičke kulture i opšte kulture generalno, nije i pitanje zdravlja. Pitanje zdravlja, dakle, moramo da, jedan od motiva obnavljanja olimpijskih igara, Pierre de Coubertin, kad je obnavljao pre 100 i kusur godina, i formiranje međunarodnog olimpijskog... 1896. godine. Jeste. Je zdravlje. Dakle, on je shvatio u engleskim školama
je postojali su tada krajem 19. veka časovi fizičkog obrazovanja i on je video statistiku da su ta deca zdravija, tada nije bilo raznih svih ovih lekova i koje čega drugog, bila je velika smrtnost među decom. U Francuskoj nije bilo i bila je mnogo veća smrtnost. On je znao da su Francuzi kao i mi blago malo građani i da sve što je tuđe je bolje nego što je nego domaće. Pa je onda napravio spektakl međunarodno ovo, međunarodno ono, olimpijske igre, stara grčka, trt mrt i ostalo. Jedan od bitnih motiva mu je bio da napravi pritisak na francusku vladu tada da se... Još tada da se uvedu u časovi fizičkog vaspitanja u školi i da se smanji smrtnost kod deca. Da deca budu zdravije. Večiti problem, dakle danas je to problem, Filip je našao sebe u toj priči na pravi način. Ajmo da vidimo sada nešto što moramo da pogledamo zarad svih nas, jeste da vidimo kako nas vreme očekuje do kraja dana. Hajde da to pogledamo, da čujemo Laštu. Ne znamo do kraja dana, sad je toplo. Pričat ćemo i o glumi. Sponzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji danas pretežno sunčano, tropski, toplo i veoma sparno. Posle podne uveče očekuje se lokalni razvoj oblačnosti, a u zapadnim, centralnim i brdsko-planinskim predelima ponegde i pojava pljuskova sa grmljavinom. Najviša temperatura od 32 do 35 stepeni. Narednih dana pretežno sunčano i tropski toplo. Najviša temperatura uglavnom od 32 do 36 stepeni. U većini predela očekuju se i tropske noći, pa se minimalna temperatura neće spuštati ispod 20 stepeni. Posle podne očekuje se samo veoma retka pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. U nedelju i dalje veoma toplo, temperatura od 30 do 35. U ponedeljak promenljivo oblačno, sparno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom sa temperaturom do 25 stepeni. Biće sunčano, ali sredinom dana i posle podne na zapadu i jugozapadu uz jači razvoj oblačnosti sa pljuskovim i grmljavinom, dok su ostalim predelima očekuje povećanje oblačnosti, ali će se zadržati suvo vreme. U ponedeljak u svim predelima promenljivo oblačno i svežije sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. U Beogradu danas pretežno sunčano, tropski, toplo i veoma sparno. Najviša temperatura 34 stepena. Posle podne očekuje se razvoj oblačnosti, a u pojedinim delovima grada biće uslova i za ređu i kratkotrajnu pojavu pljuskova sa grmljavinom. Biometeorološke prilike mogu uticati nepovoljno na većinu hronično obolelih, a naročito na kardiovaskularne bolesnike i osobe sa respiratornim problemima. Promenljivo raspoloženje, glavobolje i osjećaj umora moguće su meteoropatske reakcije. Preporučuje se izbjegavanje dužeg izlaganja suncu koja je adekvatna zaštita od UV zračenja. Dobro, Lasta, gospodin Andrejević, je li tako? Izvolite. Dobro dan vama i vašim gledacima. Saobraćaj preduzeće Lasta danas saobraćaj po registrovanom redu vožnje za radni dan četvrtak. U saobraćaj danas uključeno 489 autobusa. Planiramo da održimo 4763 polazaka u domaćem i međunarodnom saobraćaju. Prema svim dobijenim informacijama naših dispečerskih centara, saobraćaj se do ovog uključenja odvio bez zastoja, kašnja i neodržanih polazaka. Od međunarodnih polazaka danas ispratit ćemo Montpellier, Minhen, Frankfurt, Dortmund, Genova, Milano, Beč, Zürich, Split, Ljubljana i Podgorica, Budva, Herceg Novi u 23 časa. Na graničnim prelazima nema dužih zadržavanja, pa nam autobuse međunarodnih linija pristižu na vreme. Danas očekujemo autobuse iz Splita, Ljubljane, Amsterdama, Pariza, Minhena, Frankfurta. Ovih dana vlada veliko interesovanje za linije ka Crnogorskom i Hrvatskom primorju. Napomenuo bih da karte kupljene za linije ka Crnogorskom primorju za jul i avgust do 30.6. Lasta odobrava popust od 20%. Pored mora, vlada interesovanje je isto tako za banjske turističke centre. Lasta je ovih dana uvela novi polazak, direktan polazak za Vrnjačku banju sa polaskom u 10.45, banja Vrujci u 8.15 i banja Kovilješa u 5.45. Za sve dodatne informacije o našim polascima, dolascima, kao cene karte za naše polaske, možete dobiti tokom 24 časa na telefon 0800 334 334 ili 011 3348 555. Rezervacije karte za međunarodni saobraćaj možete rezervisati od 7 časa do 20 časa na telefon 011 3206 960 ili 0900 334 334. Svim putnicima koji sada kreću na put i voznom osoblju, želimo srećan put i udobnu vožnju, vama i vašim gledacima lep i prijatan dan uz televiziju TV Naša. Toliko za ovo uključenje. Hvala puno na ovim informacijama. Dakle, jednako uvek informativno, koncizno, precizno i kratko, što je lepo. Molimo Lastu da maše krilima, da nas oladi malo. Ne, ne, u ovom trenutku uvek apelujemo, na vas koji vozite, koji ulazite u kola, da se vežite, da upalite svetla, da bi vas bolje videli, to uvijek ponavljamo, nevjerovatno. I da date migavac pomogućstvu pre krivine.
Nikom nećemo pre skretanja, da, red je nekako. A to me uvek nervira. A ne posle, posle džabavam. Dobro, ajmo ovako, deca su tu sada, na odmoru su, na raspustu su. Počeo raspust danas. Vole da voze i bicikl ta deca. Vodite računa, ovako vas molim. Da bi smanjili ovu crnu hroniku maksimum, ako god je to moguće. Kada smo već kod ovih informativnih segmenata, hajde da pogledamo i Automoto Savez Srbije i onda smo apsolvirali tu priču, pa ćemo se vratiti ovim nekim drugim pričama. Obećao sam priču o glumi, pa me to jednako zanima. Šta sam? Ne, to ne opet. Pantomini? Ma ja. Če se dogovorimo, da li imamo Automoto sad, da li treba da nosimo lance? Ajmo da vidimo Automoto sad. Nosite lance. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Nastavlja se period nestabilnih vremenskih prilika, česti pljuskovi, a u pojedinim krajevima jaka kiša praćena grmljavinom će sigurno u velikoj meri otežavati saobraćaj, dok se u južnim delovima naše zemlje očekuje više sunčanih intervala bez padavina. Sporija vožnja biće potrebna na putevima u planinskim predelima, gde vozačima pored mokrih kolovoza česti odroni mogu dodatno otežavati bezbednu vožnju. Savetujemo vozačima da vožnju prilagode uslovima na putu, najviše na deonicama gde se izvode radovi. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, od danas počinju radovi na sanaciji kolovoza na ukrštanju državnih puteva drugoga reda u mestu Petrijevo, zbog čega će doći do potpune obustave saobraćaja. Ukida se izlaz sa autoputa na petlje Vodanj za sva vozila koje se isključuju sa autoputa za Smederevo, pošto se prolazi preko raskrsnice, a preporučuju se alternativne isključenja Kolari i Umčari. Radovi se izvode na deonici Nova Varoš-Prepolje na popravci mosta preko reke Bistrice, pri čemu se saobraćaj odvija jednom kolovoznom trakom uz neizmenično propuštanje vozila. A isti režim odvijanja saobraćaja vozač očekuje i na deonici Ivanjica-Ušće u mestu Studenica, gde se izvode radovi na čišćenju odrona. Radova ima i na putu između Mrčevaca i Kraljeva, gde se saobraćaj odvija na izmeničnim propuštanjem vozila, između Zavlaka i Pričevića na putu Valjevo-Loznica, kao i na više deonice između Loznice, Malog Zvornika i Ljubovije. Danas ne dolazi do obustave saobraćaja na putu Niš-Pirot na deonici između Čitlika i Staničenja. Na našim graničnim prelazima, prema podacima Uprave granične policije, trenutno nema dužih čekanja za putnički saobraćaj. A kako nam javljaju iz Operativnog centra MUP-a Republike Srbije, prethodnog dana na putevima naše zemlje evidentirana je 91 saobraćajna nezgoda, 51 lice je teže i lakše povređeno, a nažalost jedna osoba izgubila život. Za kraj, savet vozačima koji su upute na odmor u Grčku, trebalo bi da znaju da im je potrebna međunarodna vozačka dozvola, a zbog prolaska kroz Makedoniju i zeleni karton. A ukoliko krenete za Crnu Goru, međunarodna dokumenta vam nisu potrebna, osim ako ne prolazite kroz Bosnu i Hercegovinu, gde je zeleni karton obavezan. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Sad smo se čuli sa predsjednikom opštine Rakovica, koga od srca pozdravljamo, gospodin Vladan Kocić, koji je rekao da je stav da se protive bilo kakvoj gradnji. Eto, to je stav opštine Rakovica, pa sad vi sad možete da vidite da li je to jednako istini ili nije, ali možete u svakom slučaju da odete i na sastanak. Čovjek je dobar čovjek pre svega. Gospodin Vladan Kocić, veoma dobar čovjek. Ja ne znam da je ikoga odbio kad su takvi razgovori u pitanju. Uopšte mi nije jasno zašto se veruje nekim papirićima koje ko zna iz kakvih razloga tura ljudima po sandučićima, a ne ode na lice mesta, recimo ovo što sad mi ovako uradili, mogli ste i vi da uradite. Dodajte do opštine da kažete i da zakažete sastanak sa predsjednikom opštine, pa na licu mesta kažete, ljudi, mi smo zainteresovani da saznamo istinu. Jeste. Recite nam šta tamo planirate, da li šta planirate. Znam da se planira preko puta opštine, tamo da je ona ruina od fabrike, da se napravi jedan modern centar, tržni, kakav god, i kulturni, sa mnogo tih sastavnih delova jednog sadržaja. Kad čujem sa mnogo sadržaja, to ljuda se ubije. Jednog sastavnog dela. Jednog sastavnog. To je istina. Koje smo sad čuli od gospodina Vladana Kocića telefonu. Da, nije on rekao da se protivi, nije rekao da neće biti zidano.
Ali se, pa to za to nije već nešto. Pa dobro, ja samo kažem. Eto, nije rekao ne vidite, pa, hajde, rekao je kažem, protivim se. Idite, to, što se tiče toga, toliko najbolje o tome. Najbolje uopštino se pita, tamo postoji onaj urbanizam, lokalni, opštinski, to da se odete, pitate, to sve mora. Uostalom... Se to može se dobiti. Jeste. Uostalom i grad Beograd i svi uvek pre nego što nešto počne, oni stave na javnu raspravu, nacrtaju onaj plan, nego što ljudi ne idu da gledaju. Idite, družite se. Pre svega želim da čestitam gospodinu Vladanu Kociću na reizbor, tako je. Čovjek je sa pravom postao, nastavio stvari da bude predsjednik opštine još 4 godine. Radio sam tamo, bio sam jedan od onih koji su bili u tom timu do nedavno i govorim sa velikim ponosom, da kažem, idem još par puta, odmah ću ti reći. Da sam ponosan što sam bio nekoliko godina deo te ekipe koja se i tekako brinula ne zarad izbora, ne zarad kampanja, nego zaista i tamo se radi puno parom i dan danas. Konačno svuda se radi. I sada da raširimo temu Filipa. Idemo, došao mi gost ovdje, bre, gospodine Marko Stojanoviću. I to kakav gost. Filip želi da ostane citiran. Jedno pisanje o tebi, ne znam si to ti pročitao. Filip želi, slušaj o sebi sada, slušaj, da ostane odličan đak. Tačno? Tačno. Dobro. I da mu škola i učenje na prvom mjestu. Tačno. Tačno. Posebno sada jer je izostao mjesec dana iz škole zbog obaveze sa curling reprezentacijom Srbije. I to samo u ovom polugodištu. Ja, bilo još? I u prošlom. Mhm. Na prošlom. Toleriš u profesori? Da, izađu mi stvarno u susret, stvarno. Hvala. Kako li ti dolaziš odavde, oni odavde? U susret? Ne, nego... Šalim se nama. Dobro. O sportskim stojima neću da te citiram, nego sada ti kažeš. Šta ti je najveća želja? Tako. Pa najveća želja koja želja svakog sportiste je da ode na olimpijske igre. Koje? Pa zavisi koji sport trenira, ali meni... Ne, sad ove Rio manje više... Ne postiza. Ne možemo da postignemo nikako. To ću pitati ovdje predsjednika. Zašto naša curling reprezentacija, je li tako? Može da se... Je li to olimpijski sport? Jeste, zimski olimpijski sport. Nešto za njega, ali sad nešto za tebe. Koja je to olimpijada u Tokiju? Pa... Ti sad imaš 16 godina. Tako je. I 4? To je 2020. Zaborio sam, da. Pa tako mu dođe. Ne znam baš da li ću uspjeti da odem na te olimpijske igre, ali potrudit ću se. A zašto da ne? Do te mora da se nešto uradi. Imamo dve varijante, tako. Jedna je ta atletika, druga je curling. Šta je bliže realizaciji u tom smislu, odlaska na olimpijadu? Gde je teže postići normu? Uf. Diskutabilno pitanje. Zavisi, zato što trenutna norma za olimpijske igre je 83 metra. Treba biti uvijek za kopje. Za seniore za kopje. Ja sam krenuo kopje, treniram u novembru, decembru. U novembru sam krenuo da treniram. I sada mi je lični rekord oko 45 metara na takvičenjima, a na treninzima tu skoro 50. Pa slušaj, ništa lakše. Baci me, to koplje još 50 metara više i... Pa da, i na olimpijski igra. Šalim se, naravno. Svaki metar je važan, da? Jest, i centimetar je važan. Tako, eto, tako su me prebacili bi na nekom takvom šinu. A curling? Curling... U curlingu postoje 3 grupe, A, B i C grupa. U Evropi? U Evropi, tako je. Na olimpijski igre ide prvih 10 ekipa u svetu koje se izbore za mesto na svjetskom prvenstvu. Tako da smo mi sad, kad smo bili na svjetskom prvenstvu, probali da izborimo poene za olimpijske igre. I sada, u curlingu, ti poeni se skupljaju na 2 prvenstva. Znači, dva puta, jedan put u godini ima svjetsko prvenstvo i tu se uzimaju neki poeni. Tako da se ti poeni skupljaju 2 godine. E, mi... Zato ti razmišljaš dobro da li je to moguće za 4 godine? Pa da. Ti sam dobro shvatio? Tako je, 2018. ne vjerujem da bismo mogli da odemo na olimpijske igre, ali 2022. ko zna sad to može da se desi. Olimpijske igre idu sad 2016. i... Ne, idu svake 4 godine, su ih pre nekoliko godina, samo bile su iste godine i zimski i letnji, a sad su na 2 godine. Ovo spada pod zimski. Ovo je zimski. Zato ja sve računam. Zimski, zimski. Jo, kuku, lele, ja bih njih stavio u Rio. Da, da. Zimski su 2018. u Pjongčangu u Koreji.
A onda 22. su u Pekingu. Eto ti sad vidiš što nije loše. Peking je bio domaćin i letnjih, a sad će biti i zimskih igara. Sjajno. Što je zanimljivo skroz. Skroz zanimljivo. Sada te molim da se malo posvetimo tvojom tati. I kada je gluma u pitanju, pričamo i o glumi, ali pričamo i o glumi pantomimi. Mimi. Ajmo da pogledamo upravo to, da vidimo kako to naš Marko radi, ali on tu, boga mi, obično kažu pantomima je lišena bilo kakvog glasa, međutim ti si to nekako... Pa ja sam malo na svoj stil nadogradio. Broj 7, da vidimo Marka Stojanovića u akciji. Sad mi treba to za malo gubitak. Nisi se mnogo promenio u tom smislu, ako to hoću da ti kažem. Pa ne moraš baš da vidite. Ajde sad, nećemo to. Svi te ime možemo da se podičimo. Predsjednik Svetske asocijacije pantomimičara, tako, vidi kako se to tačno kaže. Svetske organizacije pantomimičara. Do, neka mi bude oprošteno. Ali, reci mi, kad je pantomima u pitanju, gluma, okej, znači, znamo manje više sve što se događa. Kad je svetska kinematografija u pitanju, pozorišne događanja, kod nas je u svetu, evo počeo Belog sada. Jeste. Ali, pantomima? Da, pantomima kod nas je nekako, nema tradicije, uvek je bila skrajnuta. Ti i ko još, Klemenci? Klemenci bio pre toga i sporadično se neko pojavi. Ali to je situacija i u svetu, nije ništa bolje u svetu. Pantomima je uvek zavisila od jednog čoveka. Kad on postane neka zvezda, malo se probija, onda i pantomima poraste. Kad on ode, onda i pantomima ode sa njim. Tako je bilo i kad je Marcel Marceau umro 2007. godine, tako da evo sad pantomima nešto tinja. Pre toga su bili, ne znam, Jean-Louis Barrault je bio znan i po pantomimi, bio je veliki onako. Ima, kažem, i kroz istoriju kad se pogleda malo, stvarno je sporadično. Pojavi se neko, sa njim poraste pantomima, kad on ode i pantomima i to je tako. A s druge strane, ne bi trebalo tako da bude, jer je to, kao što postoje bazični sportovi, to bi moglo da se nazove bazičnom izvođačkom ili scenskom umetnošću ili kako god, jer je to u suštini ona izrasla iz prvog jezika kojim je čovek govorio. Dakle, u vreme kad mi nismo imali glasne žice, čovek je morao nekako da se sporazumeva. I to je bilo, dakle, neverbalnom komunikacijom, govorom tela, pa je odatle došlo do stilizacija raznih, do pričam ti priču, ali na neverbalan način. I tako je stvoreno pantomima. Na neki način, govor tela, onaj koji se događa svakodnevno, ali malo pregrano, da je malo pojačan neki... Normalno. Je tako? Pa da, stilizovano. E sad, stilizacija može da ide ka plesu, može da ide ka baletu, može da ide ka pantomimi, može da ide ka klovneraju, može na razne strane da ide. Pa može, ali to je svoja vrsta umetnost, dakle, kažem, jedino što mi je žao, što nekako... I razume se svuda u svetu. Tačno. Dakle, to bi mogao da nam bude odličan izvozni proizvod. A nije? Nije. A mogu? Pa mislim, nije, jeste. Nije sistemski, ali jeste pojedinačan. Ja, evo, recimo, u februaru mesecu sam bio u Gruziji. To. Držao časove? Pa da, držao časove, režirao predstavu u njihovom nacionalnom pozorištu. Redovno smo pratili tvoje izveštaje na društvenim mrežama. Bar ja. Sad idem na leto u avgustu, idem u Jermeniju,
Oni isto imaju državno pozorište samo za pantomimu, dakle specijalizovano za pantomimu, država finansirao ili grad. Imaju stalno u grudu Tbilisi imaju 20 stalno zaposlenih pantomimičara. Imaju katedru na fakultetu odvojeno samo za pantomimu. Tamo sam gostujući. A dobro, kada su naše škole, umetničke škole u pitanju, da. Fakultet dramskih umetnosti, recimo, kao stožer svega toga. Imali bar deo od svih tih časova glume da se posvetio? Ima, da. Na časovima scenskog pokreta praktično jedan semestar se uči i pantomima. Što, ajde da kažemo da je za glumce možda dovoljno, lično mislim da nije. Ja sam na jednoj privatnoj školi gde sam pisao bio i plan i program te škole za osnovni i za master studije uveo pantomimu praktično od prve godine, a kasnije kao izborni predmet. Mislim da je to svest o sobstvenom telu vrlo bitna. Ona se naravno razvija kroz razne predmete, pa bi mogla da se razvija i kroz pantomimu. Kod nas se ne posvećuje dovoljno pažnje telu. Naše pozorište uglavnom je statično i govorno. Dakle, 19. vek. Dođem, stanem, pričam, a onda mrdnem, pa stanem i opet, a i opet prozborim koje. Što je sasvim u redu. Reci mi, kada se završi srednja škola, da pričamo malo sada i o tom delu tog života, šta želiš da upišeš, kako sebe vidiš? Jel bi možda krenuo očajnim stopom u tom smislu? Da li bi krenuo očajnim stopom? Da li bi možda krenuo? Da li bi možda krenuo? Da li bi možda? Pa, kad sam bio u osnovnoj školi, stalno sam išao glumio po nekim predstavama, priredbama, ali nekako me više interesuju stvari iza scene. Kako se namešta kamera, kako se snima, fotografija. Ne toliko kao gluma. Ali ko zna, možda jednostavno zavolim glumu i postane glumac. Ko zna, vidjet ćemo. Vidjet ćemo to, šta kažeš ti? Pa nije, jeste kad je bio mali, je išao malo na tu stranu, ali posle toga vidim da su mu mnogo bliže vizualne umetnosti. Bavi se fotografijom i to odlično. Ima, kako se ono zove, na Instagramu. Ima svoje tamo nešto. Timelapse, kako je vešano? Pa ne, nego samo fotografije. Samo fotografije. Da, i to mu jako dobro ide. Onda se malo tu čačka po dizajnu. Pa tu vidjet ćemo gdje će se naći. Hvala vam puno što ste došli, što smo se nam ovako družili. Gdje ćete sad nešto? Ali mi nećemo nigde, nego najdu vesti. Pa tebi hvala, Filipe, što imaš ovako, čestite ti što imaš takvu tatu. Hvala. A tebi još 10 puta više čestite što imaš ovako sina. Hvala. Pozdravljamo porodicu Marka i Filipa Stojanovića. I pozdravljamo našu ženu, njegovu majku. Upravo sam to da kažem, ali ajde reći neko da smo privatizovali, da jesmo. Pa dobro, red je. Neka nam bude oprošteno. Hvala vam puno. Majka, mislim, ipak dete. Hvala vama što ste danas bili sa nama i što smo se danas tako družili, pričali malo po Marcima. Mogu još nešto da pričam, molim te. Ne, kaj. Ja sam teo suptilo. Hoću da kažem još nešto. Nećeš, sada, to ćeš posle. Posle ćeš. Pogledamo u šolju. Gledat ćemo posle. Nemoj sada, molim. Thank you.